Dobrodošli na 5. trening druge nedelje. Nadam se da ste bili zadovoljni ova protekla 4 dana što smo radili u šumi. Promenili smo lokaciju, nalazimo se u Urban Fitness hangaru. Danas radimo body blast, znači kroz celo telo prolazimo 10 različitih vežbi. Sistem rada danas je 35 sekundi rada, 25 sekundi odmora. Ništa strašno, ništa komplikovano. Imate 2 dana pauze pa se vidimo u ponedeljak. Zato sad puštam štopericu i krećemo za 10 sekundi. Može? Improvizovat ćemo klupu iz parka. Ako nemate neku klupu, stolica će poslužiti ili nešto u kući što možete da nađete, da je ravna površina i da može da se naskoči. Prva vežba su sklekovi naskok. Znači uradimo sklek, skupimo noge, naskočimo stabilno, uspravimo se. Pojačavamo tempo. Ko ne može da spoji ceo pokret, može da uradi jedan sklek. Namesti se, puno naskoči, punim stopalom ispravi se. Ajmo. Pauza. Nije toliko strašno. Radimo propadanje, drugu vežbu. Ko može ispravljanje noge, ko ne može, smanjujemo težinu na ramenima tako što pomeramo noge unazad. Spremni smo, krećemo za 7 sekundi. Ispravimo, idemo direktno dole, direktno gore. Pokušamo da dodirnemo pod, zaključamo laktove gore. Ajmo. Dame, kome je teško, povuči, idemo isto, znači. Sekundi. Dobar. Treća. Sklek sa klupe, noge su gore, naskok u suprotnom pravcu. Radit ću par puta sporije, pa onda brže. Uživam u ovom odmoru. Maksimalno. Kako ste zadovoljni treninzi? Ajmo, 5. Idemo. Dole, pa naskočimo. Smo skapirali. Dole, gore, sklek. Radimo 10. Dobar. Prelazimo na noge. Bugarski. Odšetamo ispred, zadnja noga je na kocki. Direktno dole, direktno gore. Isto važi, koleno prelazi vrhove prstiju. Stabilni smo. Dame. Maksimalno se koncentrišite da stegnete gluteus kad ste gore. Ajmo. Dole, gore. Ajmo. Dobar. Lepo sam se zadihala. Sljedeće vežba pravimo. Naskok počne. Znači odavde naskačemo i saskačemo. Ako ne možete da imate drugu slobodnu stranu, vratite se nazad, okrenite se, skačemo u drugu stranu. Može? Za 3, 2, 1. Znači odavde idemo gore, stabilno, dole.
Pauza, druga noga. Sve idemo live, nema namještanja. Za 7, druga noga, isto. Ajmo. Dobar. Bočni trbušnjaci. Gornja noga je gore. Drži oslonac kao i ova ruka koja je direktno ispod ramena. Podižemo donju nogu do gore. Smo skapirali? Ko ne može, nek radi isto to na podu. Pokazat ću na pola vremena i sa poda. Može? Ajmo. Znači drugi, ko ne može, na podu smo. Oslonac je na donju, isto radiš ovo. Dosta je manja amplituda, ne gađe toliko, ali može da prođe. Ajmo još 3 sekunde. 2, 1, dobar. Penjemo se gore, rekao si da ne sam ti prilazim. Znači radimo. Spuštamo jednu pa drugu nogu dole. Isto za bočne. Uživam u pauzi još 10 sekundi. Ajmo, 5. Ajmo, 10. Drži, drži. Dobar. Idemo gore, još druga strana kosi. Gotovi smo, petak gotov, nedelja gotova. Pa smo od ponedjeljka ponovo. Baš je seksi, jel? Ćeš bipovati. Spremimo se za 5, 4. Ajmo. Hop. Ajmo, 10 sekundi. Drži, drži. 5, 2, 1. Dobar. I posljednje što nam je ostalo. Skrčka. I kraj. Za sljedeći put ćemo napraviti peškir. Za sljedeću nedelju, tamo da vas podsjetim, bučice. Radimo s bučicama utorak i četvrtak. Zapamtite. Za 3, 2, 1. Ajmo. Ajmo, ajmo, drži. 10 sekundi. Tri, 2, 1. Dobar. Kraj
kraj. Bili ste dobri ove nedelje. Od ponedeljka se vidimo opet. Ćao!